Još jedna novogodišnja noć je pred nama i u narednu godinu ući ćemo uz brojne želje. Pandemija koronavirusa koja je obeležila i ovu odlazeću 2021. godinu naučila nas je da je želja za dobrim zdravljem na prvom mestu i da je porodica na okupu najveće blago. Kako ćete provesti večerašnji večer, novogodišnju noć? Pa kao i od ovih godina u krugu porodice, tu ćemo biti kući sa decom i sačekat ćemo 2022. u najboljem raspoloženju. Je li tako i najlepše, porodično? Pa znate kako, ja mislim da je to po meni nekako najbolji ambijent, ne treba to ništa preuveličavati, to je jedan običan dan kao i svi drugi. A ko se najviše raduje ovim novogodišnjim božićnim praznicima kod vas? Pa to su uvek deca, deca su još uvek, za njih je to baš ono što kažu fino, i treba im to uveličati da se oni osjećaju lepo. Što je ono što je za vas najupečatljivije tokom 2021. godine što se dogodilo? Pa šta vam mogu reći, nisam nešto zadovoljan sa ovom godinom, ali nadamo se da će to biti u ovoj novoj sve kako treba. Šta je to što želite sebi i svojoj porodici? Pa, pretpostavljam da je zdravlje na prvom mjestu. Da, zdravlje na prvom mjestu, a ostale ćemo se boriti kao i uvijek. Nekako ćemo se snaći. Pogotovo sada, čini se da je korona obeležila i ovu godinu, iako je počelo sve prethodne, nadali smo se da će ove godine biti drugačije, ali... Pa kako je ovo počelo, vidjet ćemo, ali nadamo se da će i ta pandemija uskoro stati, da će to sve doći kao što je pre bilo. Sa decom u kući. Jesi deca najviše i raduju ovim novogodišnjim božićima? Da, naravno, paketići sad sve, novogodišnje euforije. Uvijek je na nama starijima da im pružimo tu sreću za praznike i da im dočaramo. Jeste, da, jeste, jeste. Kažite nam, novogodišnja trpeza pripremljena ili ostalo? Jeste, jeste. Šta će se sve naći? Pa, meso, naravno, malo sarma i tako. Sve kako treba. Da. Hoće li biti neke muzike večeras? Pa, na TV-u što bude bilo. Ali dobro, atmosfera neće. Neće, naravno. Kažite mi, po čemu ćete vi pamtiti ovu godinu koja je sada skoro iza nas? Pa, po onom lepom što je bilo u njoj. A za narodno, šta ćemo poželjeti? Svima sve najbolje, puno sreće, zdravlja i ljubavi, to je to. Kako ćete provesti novogodišnju noć? Jao, skromni u krugu porodice, muž, dete. Ko se najviše raduje ovim novogodišnjim praznicima? Definitivno dete. Znači pokloni sa svih strana, dobijamo poklone, dajemo poklone, to je sad nešto što će obeležiti, ja mislim, ceo januar pa nadalje. A to je i do nas odraslih da mi njima priuštimo tu novogodišnju čarolju. Tako je, upravo tako. Šta je ono što je za vas najupečatljivije za 2021. godinu? Joj, svašta je nešto bilo. Ne znam, uopšte ne mogu da izdvojim. Pozitivne ili negativne stvari? Jo, pozitivne, uvek pozitivne. Nema šta negativno da se pamti, nema potrebe. A vaša novogodišnja želja za narednu godinu? Jaj, da smo živi i zdravi, puno keša, puno zdravlja i to je to, ništa drugo. Kuda ćete večeras za doček nove godine? Pa sa nekom drugaricom ili tako nešto. Trebalo bi je sad, sve zavisi od okolnosti. Neka kućna varijanta ili restoran, kafić? Kući, trebalo bi. Jesu li nam nedostajalo malo ta slavlja veća? Pa i sad manje više. I dalje evo, ko što jeste ovaj haos i ko što i jeste i dalje se dešava. Šta je ono što ćete vi pamtiti najupečatljivije što je možda vama obeležilo 2021. godinu? Pa, šta znam, posao ko posao, sve u redu. Šta znam, ništa, nešto specijalno. Samo da prođe ovo, ali valjda će da prođe. Kako ćete večeras provesti novogodišnju noć? Kod kuće, pored kamina i to je to. Opet će biti lepa atmosfera. Biće. Dolazi mi sin i snaja i iz Nemačke i moj muž i onda će biti lepo. Najlepše tako nekako u porodičnom okruženju. Da, u porodičnom i veselom okruženju. Šta je to što je nezaobilazno na vašoj novogodišnjoj trpezi? O, svašta će biti, sarma, pečenje, kao i uvek. Jel se radujete i dalje Novoj godini i Božiću? Jesu li ovi praznici onako neki koji nam podsete da imate radosti još? Nemamo radosti, ova korona nas je malo sprečila da budemo radosni. A šta će kod vas ostati onako upamćeno i upečatljivo za 2021. godinu?
ova borba protiv korone, to je najveći problem i strah od toga. Čini se da nam je to i najveća želja za narednu godinu. Jeste, to nam je najveća želja da prebrodimo ovu koronu i da se toga otarasimo. Večeras dočekujemo 2022. godinu, na koji način ćete vi proslaviti, da kažem, ulazak u narednu godinu? Iskreno, kod kuće. Mislim da je to sad u ovo vreme najpoželjnije, što kaže, da se čovjek opusti u svojoj kući i da uživa. Hoćete li se potruditi da bude dobra atmosfera, muzika? Normalno, kao i uvijek. Sigurno i bogata trpeza, to kod nas Srba mora uvijek. Tako je, tako je. Sve najbolje.